Ovo je bila nekad jako lepa država. Od 90. godine sve gora i gora vlast dolazi. Mi smo pričali o Titu, samo kad je umro, pravit ćemo ga od blata. Nikada nisam bio član partije. Tita ćemo praviti od blata. Sloba Milošević, samo kad mu se rešili, on jeste stvarno idiot, on jeste začetnik svi mogući negativni stvari u Srbiji, on je malte ne 90% kriv za sve. Sad će meni da zameri mnogi SPS-ovci, najviše Mrkonjić, i ja bi pričao Slobi Miloševiću sve lepo, da sam uzeo para koliko je Mrkonjić uzeo. Ja bi o Slobi pričao lepo. Mrkonjić je toliko imao para dok je bio ministar, da kad dođe u kafanu, muzika odmah vidi 500.000 evra. Bez 500.000 evra da ostaje muzika nije izlazio. Što on to zaradio? Ne, brate moj, dok je Sloba bio živ, Mrka je, brate, uzimo i šakom i kapom. I sad on njega hvali, ide na njegov grob, išao bi ja, da sam uzeo toliko para.